Andrije iz serije Andrije, Andrija Lik ili Andrije Milošević? Andrija i Anđelka su jedan od najneskladnijih televizijskih parova, koji nas gotovo svakodnevno zasmejavaju raznim porodičnim nedaćama. Međutim, na snimanjima i u privatnom životu, tandem Prpić-Milošević funkcioniše odlično. Gde si, Anđo, legendo? Iako ih već mesecima poistovećujemo sa likovima iz serije, Anđelka i Andrija su izašli iz svojih uloga kada su odgovarali na naša pitanja. Pa ima ih mnogo, ne znam li imate toliko vremena. Vedra, raspoložena, pozitivna osoba. A on je stvarno jedan divan kolega, kakav ne znam da li postoji puno takvih. Pa nema, mislim da nema. Bar ovo koliko mi radimo i mislim da je sve ono najbolje i najlepše od sebe ispoljeno. Pa dobro, ne znam da li je to osobina, on je čovek koji često nema meru. I kad kažem nema meru, mislim stvarno u onom najboljem smislu, ali to nekad ume da bude, ume da uzme svoj danak i u vremenu. Andrija i Andrija. Pa ne može to da se meri, nije to sportska disciplina, svako na svoj način. Mene zasmejava po ceo dan, tome mu puno hvala. Javi za kurs, Marko, zdravo svima, ja sam Anđelka, kažeš ti. Zdravo svima, ja sam Anđelka. Mislim da možda je strpljivija, ona je strpljivija, racionalnija od mene. Ja sam ovako navikao da radim sve u turbo brzini i uglavnom idem i šibam kroz sve ovako idem, ona je onako staložena, tako da se dobro upotpunjujem. Šta vi mislite? Može da pojede više, pa nemojte se kladite. Ima dana kad ja tako razmišljam i onda krenem s takvog jutra sa velikim entuzijazmom, od danas je kašika bušna, od danas samo zdravlje i onda zobam neke salate i te zdrave grickalice. A onda me on naravno krene da mi ismeva kako pred nama jedeš to zdravlje, a onda kad odeš kući krkaš slanine, sireve, hlebove, bureke, pite i tako, mislim, u principu nije daleko od istine. Ja sam kulturan čovjek, ja sve što pitam, to i treba da se pita, tako da nemam nešto što bi pitao, da je već nisam pitao. Stignemo i da pričamo o stvarima koje se tiču i porodice i društva i nečeg što smo gledali, da prokomentarišemo, da malo ogovaramo, tako sve radimo kao s nekom najboljom drugaricom. I zaista, šta može da krene naopako, ako vam je najbolja drugarica ujedno i tako kulturan čovjek? Za Mondo TV, Marija Atanasković.